hteo bi pozdravim ljude bez kojih ovaj projekat ne bi uspeo, ljude koji su im mnogo pomogli. To su Jaz, Daz, File, Skipper, Čakar, Režim i Kete, tu je XB, Frka, onda cela moja armija, Dare, Coa, Danko, Čime, tu je cela ekipa iz Kuda, ekipa iz Srednje, cela ekipa iz Bloka, ekipa sa Kockica, tu su Švaba, Čvarak, Daniel, Padi, onda Coa i Čoda, Crnja moj, pozdrav za sve blokove, za ceo Novi Beograd, pozdrav za sve ortaki koji misle da je lako snimiti album, jer da je lako snimao bi Pornić, a ne album, brate. Pozdrav svima, ekipa šalje pozdrave, jeme.